Tvno kvo evete videlo odom, ovo su sve vrste vina iz vinarije Savić koja ulazi u petu godinu svog postojanja. Mi smo u domu Savića, pozdrav gledalci sa jedne lokacije, idemo na drugu. Marija, Denise, nadam se da sada takođe veze funkcionišu. Marijan Savić, predsednik udruženja proizvođača pirotske peglane kobasice i vlasnik vinarije Savić. Dobroveče i hvala vam što ste izdvojili vreme da budete gost u Pirotskoj 022. Dobroveče vama, dobroveče svim vašim gledalcima. Marijane, evo da čujemo, teška godina za nama, bar što se tiče onih stvari koje su bile uobičajene ranijih godina, to svakako jeste i ona prodaja, sajam peglane kobasice koji je najviše nekako doprinosio i samom razvoju turizma, ali i proizvođačima. Ove godine je bio u nešto drugačijem obimu, online, bilo je tu ipak prodaje. Šta je ono što možemo da očekujemo u narednoj godini? Pa dobro, ta varijanta online sajma je bila na neki način iznuđena zbog cela ove situacije sa koronom. Nadam se da će se ove godine, mada nema naznaka da će se nešto puno popraviti ovoj situacije sa koronom, ali ja se ipak nadam da ćemo ove godine nekako uspjeti da organizujemo sajam u onakvoj formi kakva je bila i ranijih godina, jer lično mislim da ukoliko i ove godine ne bude sajma, da će to već polako prelaziti u neki zaborav i da će možda ove ljudi se okrenuti nekim drugim sajmovima i nekim drugim manifestacijama. Ja ću sa svoje strane kao predsednik udruženja i ispred ljudi koji se bave tom proizvodnjom svakako insistirati kod i turističke organizacije i kod gradskih vlasti da nađemo neku mogućnost da se sajam ove godine održi onako kako se održava i prethodnih godina. Na zadovoljstvo svih nas, ljubitelja peglane kobasice. Marijane, za sve one koji možda ne znaju, mada verujemo da vas u Pirotu znaju, ali s obzirom na to da nas gledaju i dalje, ali tako, od našeg okruga, da čujemo ovi nazivi vina, kako ste došli do toga i šta se najviše prode? Pa dobro, nazivi vina, to su uglavnom naše neke uzrečice, jer je ideja bila da tim vinima damo neki lokalni karakter, da jednostavno po nazivu možete pretpostaviti da je vino iz Pirota, iz naše kraja i tako dalje. To su neke naše uzrečice, ja sam to već puno puta objašnjavao Pirećancima, to ne treba posebno objašnjavati. Što se tiče prodaje vina, pa slična je situacija kao i sa peglanom kobasicom. Ugostiteljstvo, znate u kakvoj situaciji, dosta je bilo zatvaranja tokom godine, radilo se, pa se nije radilo. Nije najbolje, ali ja se ipak nadam da će to vrlo brzo da se vrati u neke normalne tokove i da će ugostiteljstvo krenuti da radi punom parom, samim tim će i vinarija imati mnogo više posla i obaveza sa kupcima. Koja se najviše prode? Pa da vam kažem, nekako u zadnje vreme, recimo, prodavalo se dosta roze, sad se nekako više prodaju ta bela vina, posebno tamjanika, koja je prilično interesantna, za razliku od nekih drugih tamjanika, od drugih proizvođača, ovo je onako prilično lagana, pitka, fina, i možda zadnjih godinu dana se ubedljivo najviše prodaje tamjanika. Šta je ono što biste poželjeli svim gledalcima televizije Pirot, svim Piroćancima u narednoj godini? Gde bi to trebalo da stavimo fokus i da se potrudimo da neke stvari možda budu bolje? Da li neke stvari zavise od nas samih? Pa u svakom slučaju. Znači svaki čovjek je ono jedinka za sebe i svako mora da i u ovoj teškoj situaciji nalazi svoj put i mogućnosti za dalji napredak i za dalji razvoj. Tako da mene ova cela situacija ni malo nije pokolebala oko vina, oko vinarije. Ja se ipak nadam da ćemo imati naredne godine mnogo bolje, da ćemo pre svega u narednoj godini dobiti bitku sa koronom i da ćemo se vratiti nekom normalnom životu i to onda već pruža mogućnosti i za dalji razvoj vinarije. Znači, da kažem da su, recimo, zbog cele ove situacije razvojni planovi prilično stopirani. Nadam se da će do normalizacije situacije naredne godine doći i da će se krenuti i sa razvojnim planovima. Hvala vam najlepše što ste nas ugostili na današnji dan i što uvek izdvojite vreme za sve naše gledaoce i za televiziju Pirot. Hvala i vama. Želim da i vama, vašoj ekipi, svim građanima Pirota čestitam novu godinu i da poželim prijetnu i lepu novogodišnju noć.
i puno zdravlja i sreće u novoj godini. Hvala najlepše, a sada ću zamoliti samo kolegu Daniela da onako okom kamere zoomira ovu lepu trpezu, i pošto je rekao da se žurimo, da ne bismo probili košuljicu, ja ću onako dozvati samo jedan delić peglane kobasice, pošto sam zaista veliki ljubitelj. A vi uživajte u studiju bez hrane. Poslušajte.